Marina! O, Marina! Gdje si? Marina! Molim, šta je sada bilo? Normalno da je nered, niko ništa ne sređuje. A što ti radiš? Ne znam ja sama. Hoće li mi neko nešto pomoći? Ništa. Ste li popili lekove? Jesam. Nisi. Jesam. Voda? Progutajte. Opet niste progutali, opet niste progutali. E tako. Mašo! Ali mama, niko mi ništa ne pomaže, možeš li mi ti? Ajde, molim te. Krstanje, vole. I mene. Ili ja samo ranje, prste. Ćao. Ćao. Treba neka pomoć. Ne treba mi pomoći. A što? Ajde, dobro, speci iz 2 jajda. Znaš da mrzim jaja. Ove su jaja. Što jaja? Na 5 jaja, pa šta će drugo da pečeš? Imaš 3 jaja, pa viš da je romantno pred. Ne takvi. Ustra se ušla. Bože, takvi. Uzgojiti jaja. Ajde. Znaš šta? Ja neću. Znači, neću više te trpim. Ni tebe, ni mamu, ni tatu. A pogotovo ne ovog matora. Reci ti meni. Ja ću. Reći šta? Ma ide. Gde ti ideš, molim ti, ja ću ti 7 puta vidjeti. Ja, ti znaš nešto. Svaki drugi dan idem vam, idem sam. Gde sad ideš? Za Amsterdam. Šta kažeš ti? Tako sam i ja 41. Aj, vidimo, Ona je okupacija sastavna. Ideš, šta što sad? Kako? Za Amsterdam? Kakav Amsterdam? Nemoj da me dodiruješ, mi takav. Ti me reci sad, ajde. Daj, povuko na tebe i ove tvoje sa sela. Molim te. A onako ga nije. Dobre, tata, ajde ti. Slušaj, dalje, od dvorišta, nećeš ni po hleb ići, hranit ću te u podrumu, neš dalje izaći, jasno? A ti si rekao, dirati sada, ja. Nemoj sina dirati, pusti ga sada. Ovo nije sin, to je čerka. Imam 5 čerkova. Nemoj. Ti si nenormalno. Koga sam ja? Slušaj ti, slušaj. Ma pusti ga na Nemoj da mi se većiš, oni ruku s mene. Oni ruku s mene. Gledaj dole. Tako. Što vidiš da ja... Slušaj, ti si mi... Ovdje si mi se popela. Obe su ti se popele. Dobro. I ako misli da je sin? No idem! Kim ideš, gde ideš? Ideš. Ako vas baš zanima, idem za Amsterdam. Rekao si mi! Šta ćeš ti u Amsterdam? Ti dalje od sela nećeš, ja? Gledaj me, kad ti kažem. Nije mi dobro, bre. I ovako se krijem po ulici, što znaju da mi je sin žena. U najmanju ruku. A, ovo je luda kuća. Šta se ne rada? Šta? Ajde! Ova mi je, nemoj mi ovo bre nikad više. Ujedno. Rečenice mi do... Slušaj ti. Rekao sam ti. Šta sam rekao? Da nigde neću ići, ali ja ću otići. Što si ja? Ne vidim razlog zašto ti je ovdje loše. Meni se plaši. Meni. Ja se krijem po
ime za to, aj? Pene. Rekli smo da nećemo tako da govorimo. Šta, ti ćeš, imaš li ti? Evo ga, Nemam bre para da prehranim njeno buduće dete. Pa ja ću vam dati. I on će ti dati djete. Da, Šta ćeš ti davati, dok ti te pare? Pa imam. odakle? Odačni je moj dečko. On ti je dečko. Stani sad, stani ti tamo, ajde, aha, nemoj. Da čujem. Ne dodiruj mi dalje. Ima tvoj dečko para? Ima. Ima ovako fin para. A sad smo kao dobri, jel? Još mi nismo dobri imali para. Ima. Znaš što ću ja počiniti žabu? Baš ono puno para. Još me nemoj drugi trepač. A, čekaj. Ti majci kupiti veš mašinu. Hoću. Meni Šla mi- kreveta. Da. Meni petokratnu na grobnicu. Slušaj Da, ti, ne, daj. stani, treba mi, ne trebam da, treba mi, nemoj još, obećaš to. Tako, pare, dnevno ja mogu da popijem po nešto, ne može bi ova žena ništa mi jer da imam, A ko se udaje? Ti ili on? ide u Amsterdam. Hvala Tvoj. Bogu. I levo mi desno. Slušaj, hoš ti slati, kaži ti meni. Hoću, rekao sam. To je to. Udato smo čerku. Sad još